Poslednja 24 sata, svašta nešto se desilo na Bitcoinu, ostanite da čujete neke vesti i informacije vezano za to. Ostavite like i subscribe. A kao što sam i rekao u poslednja 24 sata, mogli smo da vidimo Bitcoin cenu sa 71.000 da je pala na 66. Kao što možete videti, na 66 je trenutno neka zona podrške. Da li će nas izdržati u narednim danima? A Bitcoin cena u trenutku snimanja videa iznosi $67.220. A očigledno da je Bitcoin cena bila izazvana i likvidacijom long pozicija, gde je bukvalno za 24 sata skoro $1 milijarda izvučena sa leverage tradinga, tačnije sa long pozicija. Najbrži način da ostanete bez para ako ne znate kako da igrate leverage. Tako da to je sigurno jedan od razloga zašto smo mogli da vidimo u posljednja 24 sata korekciju na Bitcoinu. A pored toga, svakako i Bitcoin dominacija je dostigla najviši nivo u posljednje 3 godine, a to je trenutno oko 56%. Takođe ste u mojim prethodnim videima vezano za Bitcoin chart čuli kada sam pričao da bi Bitcoin dominacija mogla da dođe na 56%, na 58%, možda i na 60%. Dokle god budemo vidjeli Bitcoin dominaciju u skoku, altovi će krvariti. A ovdje sad imamo jedan post koji je ostavljen na X platformi od strane Edwarda Snowdena, gdje bukvalno objašnjava trenutnu kripto situaciju. On kaže ovako: ljudi se potpuno izbezume kada vide trenutne cene kriptovaluta, pogotovo u posljednja 24 sata. I on kaže: ljudi, otvorite Bitcoin chart. Pogledajte da je to ista ona cena koja je bila pre samo 7 dana. Zatvorite chart i vratite se da gledate anim. Iz razloga, ljudi, što je ovo sve normalno, ali svakako ljudska psiha je više pogođena kada Bitcoin i uopšteno kriptovalute prave korekciju nego kada prave skokove. Sve je ovo normalno i sve će ovo biti dobro kroz nekoliko meseci. Samo budite strpljivi i nemojte se plašiti. A ovdje sad iz ovog posta želeo bi i vi da mi napišete vaš odgovor dole u komentarima. Kaže se, ovo je bila Bitcoin cena na halving danu, iz razloga što nas za 7 dana očekuje halving na Bitcoinu. Pišite mi dole u komentarima vaš odgovor, koju cenu vi mislite da će Bitcoin imati sledeće nedelje kada bude Bitcoin halving. $12 Bitcoin je imao cenu na halvingu 2012. godine. $649 je imao cenu kada se desio halving u julu 2016. godine. $8.140 je bila cena Bitcoina kada je bio halving u maju 2020. godine. Pišite mi dole u komentarima šta vi mislite koja će cena Bitcoina biti sledeće nedelje kada se negde očekuje halving na Bitcoinu. A ova novonastala korekcija koja se desila u prethodna 24 sata donosi slatke muke onim ljudima koji ne znaju da li da kupe buy the dip ili da čekaju i misle da će još da padnu cene kriptovaluta. Naravno, kažem, to su teške muke za onog ko ne može da se odluči. Iz tog razloga moj savjet i moje ulaganje je dollar cost average. Znači, svakako kada se desi ovakav pad, dokupite koliko možete i čekate da vidite da li će se cene vratiti ili će nastaviti korekciju. Samim tim, uz dollar cost average uvek kupujete i uvek pravite svoju srednju cenu. Naravno, to je samo moje mišljenje. A sad iz ove slike možete vidjeti nešto što ste više puta čuli u mojim videima vezano za Bitcoin chart. Naravno, kada sam pričao da bull market nije samo pravolinijsko kretanje. Korekcije su sastavni deo bull marketa i svakako se mogu videti. A ovdje vidite ispred vas sliku bull marketa 2016. 2017. godine, gdje smo mogli da vidimo bukvalno 6 jačih korekcija pre nego što je napravljen novi all-time high pre bear marketa, tako da korekcije su sastavni deo bull marketa, a neko moje viđenje i mišljenje je da smo mi još u bull runu i da je ovo samo jedna od tih korekcija koje ćemo videti posle nekog perioda nastavak skoka Bitcoina, svakako i celog kripto tržišta. A na ovakvim korekcijama, dok se pojedinci plaše da dokupe Bitcoin i ostale kriptovalute, neko čeka priliku da pribavi što više Bitcoina, a to je BlackRock. BlackRock trenutno ima preko 270.000 Bitcoina u vrednosti od skoro $20 milijardi. Oni se ne plaše, oni kupuju.
oni ovo čekaju da vi prodate, da bi oni mogli da kupe, a naravno vi ćete ostati uskraćeni. A da u ovoj 2024. godini imamo sve više vlada i političara koji žele da budu deo Bitcoina i koji se okreću ka Bitcoinu. Iz ovog posta imate informaciju vezano za Južnu Koreju, gde je tamošnja južnokorejska pro-Bitcoin demokratska partija pobedila na njihovim izborima za formiranje vlade i oni su izjavili: dozvolit ćemo ETF-ove, domaće ili inostrane. Svakako, ovo je dobra vest vezano za kripto iz razloga što više od 6 miliona južnokorejaca, ili da kažemo oko 10% stanovništva, posjeduje Bitcoin ili neku kriptovalutu. A s obzirom da nas za nekoliko dana očekuje halving na Bitcoinu, iz ove slike možete čuti informaciju da će Bitcoin posle halvinga imati 0,85% na godišnjem nivou inflaciju, dok je fizičko zlato trenutno sa 1,5% inflacijom. Ovde je još jedan primer da će digitalno zlato ili Bitcoin imati veću vrednost od fizičkog zlata. Naravno, još jedan plus za Bitcoin. A u prethodnim Bitcoin vestima ovu tabelu ste imali prilike da vidite. To je tabela onoga što tržište negde očekuje vezano za smanjivanje kamatnih stopa. Iako je programirano bilo na početku godine da će biti čak 6 smanjenja kamatnih stopa u ovoj 2024. godini. Evo ga, sada je april, mi još nismo videli ni jedno. Najverovatnije nećemo ni u narednih nekoliko meseci videti. Na smanjivanje kamatnih stopa odlučuju negde rezultati koji izlaze u Americi na mesečnom nivou, a to je inflacija i stopa nezaposlenosti. Za sada, kao što sam i rekao, ne očekuje se, najverovatnije pre jula ili septembra, da vidimo prvo smanjivanje kamatnih stopa i negde oporavak finansijskih tržišta. Tako da ispratite ovaj podatak i ispratite ovu tabelu, svakako je možete videti na internetu. A sada iz ovog posta, iz ove slike možete videti kako Evropska unija, svakako i Amerika, želi da reguliše Bitcoin, a to je na vešala. Oni ne žele nove tehnologije, oni žele da žive u prošlosti. A ovo je bilo sve što se tiče ovih Bitcoin vesti. Nadam se da ste ostali do ovog dela, da su vam se svidele. Ako jesu, ostavite like, subscribe na kanal da budete u toku sa sledećim videima.